Tradicionalno, studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača pripremili su novu predstavu za decu pod nazivom Smešna bajka, čiji je autor Todan Nikoletić. U realizaciji predstave učestvovali su i profesorke ove obrazovne institucije, a danas je predstava izvedena na sceni Narodnog pozorišta Pirot za decu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Režiju potpisuje profesorka Jelena Mekić-Veljković. Mi smo morali u nečemu da korigujemo tekst zato što inače je jako dugačak i kompleksan, pa smo morali malo da redukujemo neke replike i neke partije da bi to prilagodili deci da mogu da proprate u nekih pola sata, 35 minuta. Inače ne smatram da je manje interesantan, zbog toga baš smo se trudili da unesemo neke možda humoristične efekte i da istaknemo ono što je i bila sama estetika dramskog teksta, odnosno neke jurnjave po sceni što je deci naročito interesantno, onda možda neki žargonizmi što će zagolicati njihovu maštu. Kostime takođe, kao i uvek, radila je u stvari Dragana Dragutinović i Bojana Nikolić kostime i scenografiju, ali su nam pomogli i kolege iz pozorišta jer su nam pozajmili neke kostime koje su profesionalni, jer ipak ovakva scena zahteva tako nešto. Na sceni su se smenjivali različiti likovi, a profesionalni kostimi i scenografija mališanima je dočarala pravo kraljevstvo na koje nisu ostali ravnodušni. Mi smo predstavu radili negde oko 2 meseca, pošto prvi put, barem mi, radimo na nekoj većoj sceni i onda bilo nam je zanimljivo u suštini. Ja sam, kao što se da primetiti, luda. Ja sam najviše na strani savjetnika koji želi kao da preuzme to kraljevstvo. Stalno se svađam sa kraljicom i tako. Ovo je bilo premijerno izvođenje predstave na velikoj sceni Narodnog pozorišta Pirot, a predstavu su prošle nedelje predpremijerno videli učenici mlađih razreda osnovnih škola, učesnici ovogodišnje čitalačke značke.